Zašto ne sednemo na terasu? Zato što je ovo prizemlje, a mene hvata vrtoglavica. Šalim se. Znam. Kafa je gotova. Da sipam. Nemoj još. Hoću prvo da popušim cigaretu. Ti znaš kako idu ovi naši mali rituali. Ako tražiš upaljač, još desno. Zašto ga ne baciš? Zato što je to Martin poklon. Hoćeš tebi da sipam kafu? Ne. Sačekat ću da je popijemo svi zajedno. Ti ni ovog meseca nisi išao kod lekara? Ne. A zašto bih išao? Da nanovo slušam kako sam zdrav kod Ren. Da mi jetra sjajno radi. Da mi srce lupa kako treba. Da su mi creva prosto divna. Gadi mi se takvo zdravlje bez očiju. U svakom slučaju bi trebalo da odeš. Zar se ne sećaš šta ti je doktor više puta rekao? Da, kako da ne. Za vas još uvek ima nade. Ili ona još poznatija. Iako nauka ne veruje u čuda, ona su u medicini moguća. E pa ja ne verujem u čuda baš zato što se bavim naukom. I vrlo dobro znam da kada ti natrijum sulfat eksplodira u lice, šanse da ponovo progledaš mere se procentima koji svakako započinju nulom. Kako tu da nisi stavio zaštitne naočare? Aleksandre. Thank you.
Izvinjavam se. Juče su me zvali sa instituta i rekli su mi da će u sredu doći Mihajlović. Samo on? Zar nije Zorica trebalo da dođe ovaj put? Zajedno sa Mladenom i onim novim asistentom. Zamišljam ih kako svaka tri meseca bacaju kockicu, pa ko izgubi mora da me poseti. Nemoj tako da govoriš. Prošlo je 3 godine, a oni te i dalje redovno posećuju. Možda ne uvek u punom sastavu, ali... Meni je očigledno koliko te tvoje kolege vole i poštuju. Zaista to misliš? Dobro, hoćeš li konačno da nam saopštiš to što si hteo da nam saopštiš? A šta da nam saopšti? Ne znam. To je sve što mi je nagovestio kada se jutros najavljivao na kafu. A delovalo mi je kao da je važno. Pa jeste važno. Za mene. Idem u Kanadu, dobio sam posao. Kad počinju časovi? U 7:30. Si zadovoljna prostorom? Mnogo više nego sa grupom. Uostalom, tako ti je na početku. Nedostaje ti balet? Ne. Ponekad. Sanjam ga. Dođi da te naučim tango. Da ja tebe nešto naučim. Aleksandre. Aleksandre, ne budi dete. Moram da te naučim plešati. Nauči mene. Ili instaliraj neko jače zvono, ili zaključavaj vrata kad glasno slušaš muziku. Dobro, dobro. Si debeli. Marta, da te upoznam, ovo je moj mlađi brat Filip. Ćao. Ćao. Koji se kao i uvek nenajavljen i bez upozorenja vraća s puta, jel? Da. To samo moj brat može da uradi. Šta to? Pa da se zaljubi i oženi u roku od 2 meseca i to baš kad ja nisam tu. Ti nikad nisi tu. Može pići. E. Pa dobro, kako je bilo u Londonu?
Uzbudljivo i skupo, kao i uvek. Ovaj put za malo i ja da se oženim. A zašto nisi? A zato što je... A nije u pitanju bila ljubav. Pa dobro, i radna dozvola je ljubav, jel? Vidim, nisi izgubio ništa od svog duha. Ajde, spremajte se, vodim vas na klopu. Osim ako niste planirali nešto drugo. Pored onoga u čemu sam vas već prekinuo. Aha. Vidim da i ti ništa nisi izgubio od svog duha. A otkud to odjednom? Mislim, nisi nam ranije ništa govorio. Pa ne, nije odjednom. Nisam hteo da pominjem dok još ne bude zvanično. Ovde mi se smučilo. Advertising je jedino što se još dobro plaća. I... Tamo ću kao grafički dizajner moći da radim svašta. A taj posao koji sam dobio na preporuku stvarno je odlično plaćen i... To je stvarno prilika koja se ne propušta. Pogotovo ne danas. To sa novcem je privid. Nadam se da si toga i sam svestan. Ne razumem. Razumeš. Vrlo dobro znaš o čemu ti govorim. Ne, ne znam o čemu mi govoriš. Imam već 33 godine i ovo mi je poslednja šansa da negde zaista odem. Pa neka ide ako želi. Njegovi razlozi imaju smisla. Uostalom, ko smo mi da ga sputavamo u njegove odluci? Filipe, jesam li ja tebe ikada u bilo čemu sputavao? Ne. Nisi. Otkud ti? Pa, dogovorili smo se da sredimo nadgrobnu ploču. Gde je Saša? Pa nije tu, a nije mi ništa ne rekao. Pa... Dobro, vidim da te prekidam, sačekat ću ga ja u kolima. Dobro, sačekaj ga u kuhinji, a ja ću uskoro da završim. Pa ću ti skuvati kafu. Onda da nazdravimo za tako bitnu vest. Marta, gde je ona Kajsija?
frizu. Divno. Kad si poslednji put bio na groblju? Ne sećam se. Jel ti to preispituješ, moju savest? Verovao sam da me ipak malo bolje poznaješ. To je bilo samo jednostavno pitanje. Da, koje je mogao da proizvede samo zajedljiv zaključak. Mislim da preteruješ, Filip. A to ko, koga, i pogotovo koliko poznaje, to je vrlo diskutabilno. Iznenadio bi se koliko tu čovjek može pogrešno da proceni. A kako to misliš? Zaboravi. Izvinjavam se. Ruke me danas ne slušaju. A kuda ćeš sad? Da pokupim staklo u kuhinji. Ostavi to za posle. Ovo je važnije. Želeo si da te naučim da plešeš. Evo ti prilike. Dobro. Ovu ruku staviš tu. Dakle, krećeš levom nogom nazad. Nazad. Ajde. Sad ideš napred, ka meni. Ne. Ti kad viš. Izvini. Zaboravio sam ključ. Je li Filip stigao? Mhm, tu. A kako da osmislim zdravicu? Kratko i nesarkastično, molim te. Takve ne znam na pamet. Šta se to dogodilo sad? Ispala mi je čaša. Opet. Nije se ni razbila. Filipe, molim te, sipaj Marti još jednu čašu. Sedi duš. Izvoli. Šta je to s tobom danas?
I od kada je takav? Pa od kada mu se to dogodilo. Kad smo sami, prosto je užasan prema meni, ja više... Nemam načina da to pobedim, a... Nemam ni snage da to trpim. Danas me je po ko zna koji put izvređao zato što sam... želela da idem sa njim kod lekara. Ne izvinjavaj se. Ta gluma pred drugima, to su jedini trenuci kad ja mogu da se odmorim od njegove. Mržnje. Ne znam kako to drugačije da kažem. Dala sam mu sve. Nemoj tako da govoriš. Nisi mu dala sve. Ne znam šta mi je. Verovatno me slomila ova sparina danas. Ne znam onda da li će ti alkohol prijati. Možda je baš to ono što mi je neophodno. Za sve ono neophodno što nam je potrebno da bi nastavili da živimo svoje komplikovane živote. Živeli. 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 Dobro, hoćemo li popiti tu kafu? Vala baš. Ljubavi. A mogu ja danas da pijem iz crvene šoljice? E, Aleksandre, šta vi mislite o svemu? Ne znam šta da mislim. Pa,
vama je sada teško u to da poverujete, ali... Sudeći po svemu što ja vidim i sudeći po svim senzacijama koje vi imate, vama se vid pouzdano vraća. Da. I hoćete da ja saopštim vašoj supruzi radosnu vest? Ne. Saopštit ću je ja. Kada za to dođe pravi trenutak. Thank you.